sam ostao bez časti. Zbog stresa noću nisam mogao da zaspim, zato danas sa računima nikad ne kasnim. Nisam zavisio ni od jedne vlasti, odavno preležao sve dečije bolesti. Fokus na novcu, muzici, produkciji, četvrti album, pričamo o instituciji. Sve je to iza mene, uvek razmišljam šta dalje. Svaki umetnik uvek razmišlja da stane, al novi album uvek novu snagu daje. Pa skapiram da uvek imam novo izdanje. Mnogi će proći, voke trajaće i dalje, pa vratit će se kada zafali im znanje. Bitovi kradeni, rime sve su tanje, retko ko danas jasnu poruku šalje. Snimamo kanale, biramo vokale, sviramo skale, širimo dalje. Danas sve su pare, vrednosti su pale. Ljubav za pare, drugari za pare, duša na popustu, cene su pale. Ovo ne radim za sebe, već za nove klince, da posadim seme iz kojih izrašće klince. Da znaju da postoji i neki drugi pristup za let, da izaberu pravu pist. A kad napustim igru, imat ću savest čistu. Za 20 dina prići će ruku da mi stisne. Će osetiti kišu ni na pljusku kada kisnu, jer uvek bit će vođeni nekom višom mišlju. To je naša dužnost, mi smo učili od pravih. Stani na trenutak, na njihovo mesto se stavi. Ko će da im pokaže ako nećemo mi, da nije vredno ići putem kojim idu svi. Da se vrate u svoj hram, u 3, 2, 2, 3. Nikad se ne predaju kao 93. Ovo mnogo je dublje od popularnosti i slave. Ovo je za one koji širit će reč dalje. Snimamo